Adaptacija istoimenog romana Marka Tvena. Reka Mississippi, leto 1846. Ahoj! Neprijateljski brod na vidiku! Usmeri brod uz vetar! Usmeravam ga! Razvij glavna jedra, istakni piratsku zastavu, spremi se za napad! Jedra, zastave... Dođe tome, stalno zaboravljam. Hak, ne treba da kažeš dođevalo tome. Zar nisi čitao priče o gusarima? Ja? Otkud? Pa znaš da sam truba što se tiče čitanja i pisanja. Nema veze. Nastavimo naš piratski posao i napadnimo onaj brod. Napred, moji junaci! Napred, njegovi junaci! Napadnimo mrskog neprijatelja! Napadnimo mrskog neprijatelja i... Da prestanemo tome sa gusarenjem i pređemo na nešto lakše, recimo da se rvemo sa grizlijem. U pravu si. Samo bi pravi krvožedni zločinac pokušao da napadne takav brod. Umesto gusarenja, mogli bismo da budemo razbojnici, kao Robin Hood. Ne poznajem ja nikakvog Robina Hooda, samo Elmora Hooda iz okoline Tylervilla. Debeli klinac sa velikim ušima i bradavicama. Ama ne, Robin Hood je živeo u Sherwoodskoj šumi. Bio je čuven jer je krao od bogatih i davao siromašnima. Šta tu ima čudno? Svaka budala zna da moraš da kradeš od bogatih. Siromašni onako nemaju ništa. Nisam to mislio. Zato i jesu siromašni, čak i ja to znam, a nisam baš najpametniji klinac koga su izbacili iz vrtića. Hak, prestani da klepećeš. Moramo da odlučimo šta da radimo sa našim budućim životom. U pitanju je život ili smrt, a možda i oboje. Možemo li prvo da ručamo? Vidi, Tom Sawyer i Huckleberry Finn se kupaju. Verovatno mi je to prvi put ove godine. Slušaj, Wilbure, kupam se najmanje 2 puta godišnje, bilo to potrebno ili ne. Dušo, kad sam obećao da ću ti pokazati divlje zveri u našoj šumi, nisam se nadao ovako divnim primercima. Tome, šta radiš tu, pobogu? Zdravo, Beki. To je znači mala Becky Thatcher o kojoj si mi pričao. Ona što ti se sviđa. Zamisli vas dvoje zaljubljenih da se sretnete baš ovako. Čoveče. Više se izgleda neće ni sresti, ni ovdje, niti bilo gde drugde. Nije zgodno da se ćerka uvaženog sudije Thatchera viđa sa neopranim musavkom kao što si ti i sa tvojim nevaspitanim drugom uličarom. Hvala ti. Tome, baš si me razočarao. Kako si mogao ovako da napraviš budalu od sebe? Ne brinite, gospođice, može ona još mnogo načina da napravi budalu od sebe. Strašno. Ova mala je baš preosetljiva, zar ne? Seljačine. Hej, Wilbure, sačekaj, hoću da ti zahvalim. Da mi zahvališ? Zašto? Što si mi skinuo tu cmizdravu balavicu Beki s vrata. Izluđivala me svojim civiljenjem i maukanjem. Sad Hak i ja možemo opet da se provodimo. Iznenađuješ me, Tome. Nisam znao da umeš tako dobro da gubiš. Čoveče, pa ja sam jedan od najboljih gubitnika u celom kraju. Rukujmo se kao drugovi. Važi? Naravno, Tome, bit će mi drago. Jao!
Tome, Saweru, tužit ćete mojoj mami, tužit ćete tvojoj tetki Poli, sudji Tačeru, reći ću i direktoru škole. Ako išta mrzim vrbljivca koji ne ume da čuva tajnu. Kad tetka Poli čuje se ovo, dobro ćete išibati. Neka, Hak, neće mi biti žao. Pametno je što si mi rekao kombinaciju sefa bez mnogo ubeđivanja. Već sam počeo da se ljutim. Baš kao što sam mislio, plate mornara. Divan prizor. Tako sam vas čvrsto vezao da se nećete razvezati do kraja godine. Srećan Božić. To je Indijanac Joe. Ovo postaje sve zagonetnije svakog časa. Zašto bi propalica kao što je on skočila sa broda u kanu i veslala kao da je juri aligator? Sa crnom čarapom na glavi. U životu nisam video čoveka koga juri aligator sa crnom čarapom na glavi. Što je tako brzo napustio brod? Kuda će sad? Misliš aligator sa čarapom? Ne, Indijanac Joe. Ne pitaj mene, izbačen sam iz vrtića. Kad stigne do obale, pratit ćemo ga. Dobra ideja, javi mi šta je bilo. Obojica idemo za njim. Moram da naučim brže da zbrišem. Zaveži, glupa ptico. O, prokletstvo. Ovo je opasan kao gladna zver. Tiše. Izgleda da hoće nešto da zakopa. Nadam se da nije neko koga znamo. Čudno kako neki ljudi uopšte nemaju poverenja u banke. Zakopava novac. Verovatno ga je ukrao sa broda. Verovatno. Ajde, moramo da javimo sudiji Tačeru. On će znati šta treba. Nadam se da će bar neko znati. Prestani da mi cvrkućeš, ptičici, ili ću te pojesti za večeru. Uspeli smo, zahvaljujući onoj ptici. Ima znači na ovom svetu mesta i za nas sa ptičijim mozgom. Sigurni ste da je čovek koga ste vidjeli bio Joseph Heckwood, poznat kao Indiana Joe? Da, sudio Tačer. Nismo mogli da se prevarimo. To pakosno oko, opako lice, zlobna brada. Jeste i... Joho, u pomoć. Hak, šta ti je? Uplašio sam samog sebe. Nastavite, gospodine sudio. Verujem da imam sve potrebne podatke da ovog kriminalca izvedem pred lice pravde, zahvaljujući vama, gospodo, i vašem hvale vrednom stavu prema zajednici. Mnogi se ne bi izložili riziku u prikupljanju dokaza. Čestitam, gospodine Sawyer. Čestitam.
Hvala, gospodine. Čestitam, gospodine Finn. Gospodine Finn? Hak, Ćuti, zar ne znaš da traže nekog gospodina Fina? a to si ti, Huckleberry Finn. Gospodin Finn. Ja? Ne zezaj, niko me nikad nije nazvao gospodinom. Čak ni mog matorog ne uslovljavaju tako. Čast mi je da vam se obratim, gospodine Fini, da vam stisnem ruku. Vi ste jedan izuzetan građanin. Ovo je ruka koja je stegla ruku uvaženog sudije Tačera. Neću je nikad oprati. Mada i onako ne perem ruke često. To me ne čudi. Još nešto. Kad zatreba, pozvaće vas u sud da se zakunete da je Joseph Heckwood stvarno kriv. Da se kunem u sudu? Nikako. Matori mi zabranjuje bilo kakve kletve. Da pije, ali ne kune. Ovo je druga vrsta zaklinjanja, Hak. Tata, bila sam u susjednoj sobi i slučajno čula tebe i dečake. Oh, Tome, tako sam ponosna na tebe. Bez veze. Malo je dečaka koji bi bili hrabri kao ti, da prate groznog indijanca Joea, da mu se iskrade i da onda dođe, da to sve kaže tati. Baš si fantastičan. Bez veze. Stvarno tako mislim, Tome. I odrasli bi se plašili da urade ono što si ti učinio. Ti si moj pravi i jedini heroj. Bez veze. Zar ne umeš ništa drugo da kažeš? Verovatno bi to isto rekao i kada bih te poljubila. Hajde reci šta bi rekao. Hajde reci. Pa ne znam, prvo moraš to da uradiš. Dobro, evo. Šta sad imaš da kažeš? Bez veze. Hak, i ti si bio divan? Samo nemoj da me ljubiš, dovoljno je da se rukujemo kao ljudi. Sa curama koje vole da ljube treba samo tako. Poslaniče Evans, naredniče Warren, nađite Josepha Heckwooda i smesta ga uhapsite. I gospodo, budite vrlo pažljivi, on je jako opasan zločinac. Znamo, gospodine. I ranije smo imali problema s njim. On je ubica. Šta hoćete? Joseph Heckwood, Znaš ko sam, šta hoćeš? uhapšeni ste. Pođite mirno s nama i neće biti problema. Uhapšen. Zato što sam prebio neke brbljivce u kafani. Ovog puta nije u pitanju samo tuča u kafani. Uhapšeni ste zbog oružane pljačke rečnog broda i napada na dvojicu članova posade. Pođite zato mirno s nama. Nemate nikakve dokaze. Već smo pronašli ukradeni novac tačno tamo gdje ste ga zakopali, pored reke. To ništa ne znači. To ćemo još vidjeti, Joe. I hoćemo. Nego šta? Pojedi ovu kukuruznu kašu, Tome. Dobro je za žuč i čisti bubrege. Hvala, tetka Poli, sit sam. Koješta. Kukuruzna kaša je prirodni lek baš kao i esencija od kuvanog rejpa vodenog pacova. Pira od slatkog krompira, želuci somova i kišnica. Čuo sam da kišnica skida bradavice. Samo ako je kišnica iz šupljeg panja drveta koje rasto na severnoj strani livade. Ako je na južnoj, dobra je za čireve. Za čireve? Duboke i bolne. Zato pojedi to iz tanjira i nikada nećeš dobiti čir. Na kraju krajeva, moraš biti zdrav. Ti si najvažniji dečak u mestu ovih dana. Ideš na sud da svedočiš protiv indijanca Joea i sve ostalo. Baš se ponosim tobom, Tome. Takav dečak služi na čast celoj porodici. Hvala, tetka Poli, i hvala za brigu o mom stomaku. Vidimo se kasnije. Treba da se nađem sa Hakom.
Ne žuri toliko. Možeš ti da budeš uvaženi građanin za nekog, ali za mene si samo mangup koji pokušava da izbegne obaveze. O ne, tetka Poli, samo ne ogradu. Ogradu nego šta? I to da bude snežno bela. I onako mi to obećavaš već mjesec dana. Kad završiš, a mislim da će to biti kasno popodne, možeš da se nađeš sa svojim odrpanim prijateljem. Kad kažu da si uvaženi građanin, to baš i nije neka velika stvar, kao što se misli. Ponesi ove pihtije za ručak. Pomažu kod bolova u leđima i ostalih muka koje te mogu snaći od napornog rada, kao što je krečenje ograde. Čuvaru, dovuci svoje ravne tabane ovamo. Umiremo od žeći. Požuri ili ću sve da polomim. Smiri se, Joe. Sudija Thatcher hoće da te vidi. Došao si da me pustiš, jeli, sudio? Nemaš dokaza protiv mene, jel da? Ha, ha, ha. Naprotiv, došao sam da te izvestim da tvoje suđenje počinje sljedećeg ponedeljka. Tužilac ima i dokaze i svedoke protiv tebe. Svedoke? Koje svedoke? Recite mi. Vidjet ćeš kad počne suđenje. Ne mogu da dočekam. Zdravo, Tome. O, zdravo, Ben. Nisam te primetio jer se sjajno provodim. Mnogo radiš, jeli? Zavisi šta smatraš radom. Zar to nije rad? Možda jeste, a možda i nije. Samo znam da se meni ludo sviđa. Hoćeš da kažeš da voliš to da radiš? Ne znam zašto ne bih voleo. Nema čovjek svakog dana sreću da kreći ogradu. Jeli, Tome, mogu li ja malo da krečim? Ne možeš, Ben. Tetki je strašno stalo do ove ograde jer je s ulice i svi je vide. Pazit ću. Da je ograda iza kuće, ne bi imala ništa protiv. A ni ja. Ali ovako, žao mi je. Ako me pustiš da probam, daću ti udicu. Daću ti 2. Ova ograda mora da bude kao nova. Nema jednog na 1000, možda na 2000 dječaka koji može da je okreći kako treba. Daću ti 3 udice i konzervu sa mamcima. 3 udice, konzervu sa mamcima i češalj kome fali samo 6 zubaca. To je moja posljednja ponuda. Mogu li sad da počnem da krečim, Tome? Valjda možeš, ali donesi svoju četku. Osjećam da će mi ova biti potrebna. Odmah se vraćam. Zdravo, Tome. Jesi li crko od rada? Zavisi šta smatraš radom. Nema čovjek tu sreću da svaki dan kreći ogradu. Upravo si. Ovo nije obična ograda. Moraš da imaš spretnu ruku za taj posao. Edi, premaži desni ćošak malo bolje. Tako je. Odlično. Bravo, Voltere. Tome, mislila sam da si ogladnio pa sam ti donela malo dinsenih veveričih rebara. Šta, završio si? Nije to ništa. Čitavu ogradu? Ali kako? Mislim da je to zbog tvoje odlične hrane, tetka Poli. Pihtije su mi dale čudnu snagu.
Ovaj sud zaseda po tužbi države Missouri protiv Josepha Packwooda, poznatije kao Indijanac Joe. Gospodine tužioče, pozovite prvog svedoka. Ako dopuštate, pozvao bih 2 svedoka, jer su bili zajedno i vidjeli isti događaj. Izvolite. Svedoci su 2 dečaka koji su vidjeli optuženog kako silazi sa broda sa ukradenim novcem i kako nekoliko minuta kasnije zakopava plen u šumi. Gospodin Thomas Sawyer i Huckleberry Finn. Mir u sudnici, mir! Niko mene neće osuđivati na 20 godina na osnovu bilo kakvih priča ovih bednih balavaca. Upozoravam vas, sredit ću Toma Sawyera i Huckleberry Finna mnogo pre nego što mene iko sredi. I to ću dobro da ih sredim. Mir u sudnici, mir, molim, mir, mir! Mir u sudnici! Zapamti, Hak, nema razloga da se plašimo tog bednika samo zato što je veliki i zao. Da, ali što su veći, ruka im je teža. Moramo biti hrabri. Jesmo li kukavice? Nismo! Jesmo li cmizdravi beskičmenjaci? Nismo! Plašimo li se smrtno podmuklog pacova kao što je Joe? Još kako! Potpuno smo svesni da je Joe veoma opasan čovek. Zašto ga onda niste zatvorili i bacili ključ? Umjesto što ga puštate da se šunja okolo i preti mom jadnom Tomu i njegovom prijatelju Huckleberryu. Evo ti, moj anđelčiću. Uzmi malo moje pite od breskve i peršuna. Odlično je za živce. Siguran lek za sekiraciju. Možete biti mirni, gospođo. Navratio sam da vam kažem da će narednik Evans i njegove kolege budno motriti na dečake da im se nešto ne desi. Činimo što možemo, gospođo, ali mislim da je Joe odmakao dobrih 150 km i da ga više nećemo vidjeti. Hvala vam, naredniče. Od sveg mog srca i Tomovog također. Probajte moj specijalitet. Kuvani but od jazavsa sa seckanim žabljim jajima leči sve. Od vodene bolesti do šuge. Ne bih sad... Hvala vam. Savjetovao bih Tomu i Haku da nastave sa normalnim životom, školom i ostalim, kao da se Joe nikada nije pojavio u njihovom životu. Izvinite, gospodine, ali Hak ne ide u školu već 3 godine. Direktor kaže da je to zbog netrpeljivosti. Netrpeljivosti u porodici? Ne, netrpeljivosti prema školi. Potpuno razumem. Idemo sad, ali ne brinite, čuvat ćemo dečaka danonoćno. Bog vas blagoslovio, sudio, za svu vašu veliku ljubaznost. Možda želite da ponesete malo mojih ukiseljenih iznutrica od rakuna? Leče pluća i... Drugi put, hvala vam. Tome, siguran sam da ćeš jednog dana zavoleti školu. Čerka mi kaže da direktor vodi popodne decu na izlet do pećine. To bi trebalo da bude veoma lepo. Ja jedino volim školu oko Božića. Ali škola je zatvorena za Božić. Zato je tada najviše i volim. Deco, požurite. Kad stignemo do glavne pećine, Wilbur Mafferson će nam pročitati istorijat i geologiju pećina. Zar to nije uzbudljivo? Sam sam ga napisao. Svi bi trebalo da to da čuju. I hoćemo. Unutra se ne smemo odvajati. Sam sam ga napisao. To bi svi trebalo da čuju.
Jedino što ne želim da propustim je da šutnem Bilbura u zadnjicu. I to dobro. Pljas! Tome, sve vreme trhtim zbog indijanca Joea. Moram da popričam s tobom o njemu, moram! Smiri se, Hak. Zbog čega ti indijanac Joe toliko brine? Ne pominji ga! Zar ne vidiš da sam već dovoljno uplašen? Moram u pećinu s ostalom decom, inače će me tražiti. Hajde i ti. Unutra je mrak, niko te neće primetiti. Matori kaže da najbolje izgledam u mrklom mraku. I tako, dragi moji drugovi, svesni smo beskraja ovih beskrajnih pećinskih pećina koji vijugaju oko 40 kilometara ispod zemlje. Čudesno, zar ne? Ima mnogo stalaktita i stalagmita koji su ostali neotkriveni i netaknuti čovekovom rukom ili nogom. Tetka Poli će biti presrećna kad čuje da pita od paškarata i golubova služi još za nešto. Dođi da te očistim. Znaš, škola i nije tako loša. Svako mesto gde možeš pitom da gađaš Wilbura Maffersona je super. Drago mi je što si se raspoložio. Znao sam da će ti biti bolje čim prestaneš da brineš zbog Joea. Zbog Joea? Umreću od smeha. Što bih se ja ždrao zbog odvratne bitangije kao što je... Ne okreći se. Tome, ali eno ga tačno iza one stene. Ko je iza one stene? To je on, Joe. Opasna lopuža. Izmišljaš gluposti. Nema ovde nikog osim nas. Pokazat ću ti. To su samo senke, Hak. Ne mogu nam ništa. Siguran si? Nisam. Jesi li čuo ovo? Neki avetijski glas nas zove? Aha. To nisam čuo.
Rekli su mi da ću vas ovde naći. Sudija Tačer, Nisam siguran, naveti znaju svašta, tražimo isprave. To sam stvarno jakak. Bojim se da imam loše vesti. Zato sam i došao da vas potražim. Vesti? loše. Loše vesti? Joe ipak nije napustio ovaj kraj. Policajci su ga videli kako se šunja pred građem. Pokušali su da ga uhvate, ali je pobegao. Srce mi se cepa kad vidim vas dvojicu zabarikadirane ovde, umjesto da ste napolju i da se igrate, sve zbog tog zlotvora Joea. Da se ja pitam, obesila bih ga po kratkom postupku. Napolju je nevreme. Verovatno se i ne bismo igrali. Ja bih. Kad voda naraste na površinu, ispliva mnoštvo vodenih pacova iz zvečarki. Ko je? Upozoravam vas, naoružani smo do zuba i ne pokušavajte da provalite. Narenik Evans i poslovnik Warren iz policije. Samo proveravamo je li sve u redu sa dečacima. Izvinite što ste stajali na kiši, gospodo. Ali ne isplati se rizikovati. Razumem. Zašto su vam se noge odsekle? Noge? Koje šta? Pa jesu malkice. Kao što Hak reče, svima su nam se malo noge odsekle. Jer znate, neko hoće da nas ubije. Popnimo se na vodotoranje i gađajmo blatom devojčice dok se vraćaju sa časova klavira. Bum! Pljas, pljas! Znaš da ne smijemo nikuda dok nas Joe juri. Moramo ostati tamo gdje smo bezbedni. Izgleda da ćemo se do kraja života samo dosađivati, a do sada nije zabavna. Ovakav život nam sigurno ne prija. Tačno. Prema tome, vreme je da smislimo najbolji način da umremo. Da umremo? Mi? Dođi unutra da nas ne čuju. Tetka Poli nije kod kuće. Da umremo mi? Znamo da je Joe tako zloban i gadan da će nas juriti sve do smrti. Jadni mi, jadni mi. Zato treba da ga uverimo da smo mrtvi, iako nismo. Kako da budemo mrtvi kad smo živi? Pravit ćemo se da smo bili na reci i da je naišao teretnjak i tresnuo pravu u naš kanu. Tras! Ajde, nastavi. Od nas nije ostalo ništa, sem daščica i nešto malo odeće, koja je isplivala na obalu. Onda će da nas sahrane i sve ostalo. Sa molitvama, cvećem i horom debelih gospođa. Naravno, poslije toga ćemo morati da pobegnemo u New Orleans ili Kinu. I nikada se ne smemo vratiti ovamo. Sem možda za 50 godina, kad već svi budu i suviše stari ili mrtvi da bi nas se setili. A Indiana Joe neće više pokušavati da nas ubije pošto smo već mrtvi. Tome, ovo je najbolji plan koji si ikad smislio. Kad je smrt u pitanju, pravi život počinje. Ovo će voda izbaciti na obalu ispred škole. Neko će sigurno primetiti.
Ako budemo imali sreće, Wilbur će se saplesti o to. A sad, bacimo odeću. Hajde, Hak, baci svoj šešir. On i ja smo prošli kroz svašta. Kišu, sunce, vetrove, uragane. Preživjeli svoj napad pčela ubica. Zbogom, šeširu. Možda ćemo se opet sresti. Tome? Tome, jesi li ustao? Tome! Mora da se rano iskrao. Pun je energije, taj dečko. Zar nije ovo Tomov šešir? O Bože! Hajdemo po pomoć. Šta vidiš, Tome? Šta rade? Pogledaj sam. Neću. Sve što vidim kroz tu stvar su moje oči koje blenu u mene, a to me nervira. Čitava gomila ljudi iz mesta sa sve tetka Poli tumara gore dole obalom i gleda sve što je voda izbacila. Gospode! Tetki je sigurno teško, ali drugog izlaza nema. Jadna tetka Poli ima dušu veću od slona. Uskoro će da završe potragu. Traže nas već 5 dana. 5 dana? To je više od nedelje. Ako nas nisu pronašli do sada, sigurno će poverovati da nam se tela bućke na dnu reke. Rečni brod puca iz topova ne bi li nas pronašli. Zašto nas gađaju iz tih topova? Zar ne znaju da smo se već udavili? Ne gađaju nas. Ponekad odjek pucnja preko vode zatalasa reku. I sve što je potonulo ispliva na površinu. Stvarno? Ali mi živimo u naprednom dobu. Ej, pametnjakovići, ovog puta nećete uspjeti, duboko smo potonuli. Kad ova pucnjava ne uspe, znači da je s nama gotovo. Onda će da nas sahrane. Gde će naći dečake našeg rasta da ih sahrane? Pa neće to biti pravi pogreb. Kad ne nađu tela, održat će službu za pokoj duše. Biće mnogo govora i svega ostalog, ali bez ukopa. Šteta, nema dobre sahrane bez ukopa. U stara dobra vremena uvek su nekog sahranjivali. Tom Sawyer, počivaj u miru. Huckleberry Finn, počivaj ma gde bio. Ovo nije pošteno. Niti čujem, niti vidim šta se dešava na mom rođenom grobu. Ne smemo bliže da nas ne bi prepoznali. Jedino ako... Šta to, reci? Šta? Za mnom. Dragi prijatelji, kakav je gubitak, nestanak ovih divnih mladih ljudi u cvetu njihovog života, na vrhuncu njihove lepe mladosti. Svi ćemo osjetiti njihov gubitak.
Nedostaće nam njihovi veseli osmesi, njihova toplina i njihov vedri duh. Hoćemo li ikad zaboraviti njihova dečačka lica koja su u naše živote unosila smeh i sreću, a sad ih više nema? Da, nema ih više, jadni dečaci, jadan ja. Ima i onih koji će reći da je jedan od njih, Huckleberry Flynn, bio lenština, nekorisna skitara. Fin. Šta ste rekli? Ta lenština i beskorisna skitara zove se Huckleberry Finn, a ne Flynn. Red je bar da mu se ime izgovori kako treba. Upravo ste i izvinite. Ima i onih koji će reći da je jedan od njih, Huckleberry Finn, bio lenština, beskorisna skitnica. To je već bolje, hvala vam. Propalica, besposličar i smetalo. Jadnik, nije on bio loš, samo je bio malo nestašan. Ali ispod te spoljaljkavosti krilo se pravo ljudsko biće. Manje više. Bio je taj jedan veliki musavko. Recite im to, svešteniče. Ne obraćajte pažnju na moju sestru. Uvek se uzbudi kad su okolnosti tužne. Jadnica. Hajde, dušo, bit će sve u redu. Nećeš ti meni više ići na sahrane, sem na svoju. Baš mi odgovara to što najzad idemo u Kinu ili New Orleans ili tako nekud. Muvanje po gradu mi je već dojadilo. Pa, nismo baš krenuli. Ne još. Ima jedna sitnica koju moram da obavim. Sačekaj me. Vraćam se za 5 minuta. Šta treba da uradiš usred noći? Zar to ne može da sačeka? Ovo mi je posljednja prilika. Ne može da čeka. O, Tome, tako mi nedostaješ. Jadni moj dečko. Samo kada bi još uvek bio sa mnom. O, Tome, dragi moj. Tetka Poli, znam da me ne čuješ, ali morao sam da dođem pre odlaska da ti kažem koliko te volim i koliko sam ti zahvalan za sve što si učinila za mene. Strašno mi je žao što ne mogu da ti olakšam i da ti kažem da sam živ. Ali samo ako se pravimo da smo mrtvi, a zatim pobegnemo, možemo da sprečimo indijanca Joea da nas poubija. Zato s Bogom zauvek, a možda i na duže. O, dobroveče, gospodine indijanče. Gospodine Joe, dobroveče. Kad sam video tebe i tvog druga u sudnici, obećao sam vam nešto. Sad ću to i da ispunim. Hak! Tome, beži! Joe je ovde, beži! Beži, Hak! Tome, imam ideju. Kako? Predajmo se. Neće nas uhvatiti. Koraci su mu sve bliži. Gde je sad? Ako priđe bliže, duvaće nam za vrat. Imamo samo jednu šansu. Da ga namamimo da uđe u pećinu. U pećinu? Umreću od straha. Ako se mi bojimo, on se boji još više. Ovuda!
Evo ga ide. Brzo iza onih stena. O, šta je to? Indijanče Joe, čuvaj se, zli duhovi te traže. Moraš slušati zle duhove ili si nadrljao. Ovo je baš zabavno, Tome. Čekaj malo, šta se ovde dešava? Indijanče Joe, opasno je petljati se sa nama zlim dusima. Moraš da slušaš. Pokušat ćemo da ga uplašimo njegovom sopstvenom senkom. Hajde. Baš i nije tako opasan. Šalili smo se, gospodine Joe, samo smo se šalili. Izvucimo ga odavde pre nego što se probudi. I to brzo. Evo vašeg opasnog kriminalca, sudio Tačer. Više vam neće zadavati muke. Njegovo hvatanje je bio opasan i prljav posao, ali je neko morao to da uradi. Joe, uhapšen si. I ovog puta ti nema bežanja. Razumem. Samo me spasite onih užasnih duhova. Molim vas. Vi ste tako hrabri, heroji moji. O, Becky, baš bez veze. Samo bez ljubljenja. Tetka Poli, kako si znala da smo ovde kod pećine? Pratili smo vas. Pratili ste nas? Naravno, pa ne spavam ja baš tako čvrsto. Donela sam pohovana peraja bakalara, ako je neko gladan. Začas ćete moći da se poslužite. Tome, Hak, drago mi je što mogu da vas obavestim da su građani ovog mesta odlučili da vam daju značajnu sumu u znak priznanja za ono što ste učinili za red i zakon u ovoj zajednici. Pitao bih vas nešto, časni sudio. Izvoli, Hak. Je li značajna suma veća ili manja od 30 centi? Pozdrav svima. U čast ovog veličanstvenog događaja, Hej, Vilbure, tetka Poli je spremila sjajna peraja bakalara. Nadam se od sveg srca da si gladan. Tekst prevela Žana Rolović. Tekst interpretirali Nenad Nenadović, Dragan Vujić, Vladan Savić i Olga Odanović. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.